Danas u tri tačke Miloš Biković i njegova priča o uspehu koji je sve veći. Osvojiti ogromno rusko filmsko tržište gde je konkurencija veoma velika, živjeti u Moskvi u kojoj te svi prepoznaju, biti na Billboardu, na Times Square u Njujorku i držati pritom čvrsto noge na zemlji, to je čini se njegova misija. A planovi za budućnost su još veći. Drago mi je da smo u Beogradskom dramskom pozorištu, večeras nije slučajno to uopšte. Naime, ti svaki put kad dođeš u Beograd, igraš kad su cvetale tikve, praktično svaki put, je li tako? Pa da, barem jednom. Pa barem jednom mesečno. I sad sam zadnje dve nedelje malo ispratila tvoj ritam bliže jer sam pokušavala s tobom da se dogovorim, da se vidimo oko ovog razgovora i potpuno sam zaprepašćena kako izgleda tvoj život. Jesi mlad, ali treba to izdržati. Kako funkcionišeš po avionima? Pa kako moram, mislim sad već znam ljude na Šeremetjevu i na Nikoli Tesli, on toliko dobro tačno znam ko, kada, čije je smena i to, tako da na tom terminalu F često boravim, češće nego kod kuće. Da, mislim da je samo do aviona bilo bi dobro, nego između treba nešto i da se radi. Jeste. Dobro, to je već, kako da kažem, smatram i ono, to mi nije, ne pada toliko teško. Da, naravno ti ne pada teško zato što si još uvek mlad, međutim, ovo je trenutak neki kada si uhvatio ozbiljan priključak i kada ti se život paralelno dešava na dva mesta. Da li ti ikada imaš vremena za sebe, pošto moja percepcija tebe je da ti zapravo samo radiš i putuješ? Jesi li uspeo da smiriš svoj život u Moskvi i da prosto imaš ono lufta da uživaš u njemu? Pa, periodično. Kako mi naleti koji projekat? Naleti projekat, pa nemam. Naleti projekat, naleti pauza, onda imam. Vremena je tako, zavisnosti od... To ne može da se kod glumaca baš kontroliše. Nemamo mi tako sređen život, nego kad nema posla, onda daj brzo neki posao, onda kad ima posla, onda navali sve odjednom i onda tu mora da se balansira. Sad je aktualan Led, evo prošle nedelje smo imali premijere ove naše srpske, pre toga i u Rusiji i čini mi se ovako koliko sam se uputila, neke filmove sam gledala, neke nisam, serije ruske, ti zaista u raznim žanrovima tamo igraš. Čini mi se da te nisu skapirali kao nekog fah glumca koji lepo izgleda, nego si stvarno dobio onako priliku da raširiš krila. Jesam, da, hvala Bogu na tome, zato što uspeo sam eto da se oprobam i u komediji, i u sportskoj drami, i u drami, i u naučnoj fantastici, i tako da probam malo taj svoj dijapazon uloga da popunim. I to jeste onako na neki način jedan san za mene bio da mogu to da uradim, zato što na malom tržištu, kao što je srpsko, producenti i reditelji se boje da rizikuju i onda uzimaju glumce za ono za što su sigurni da će dobro da urade. Tako da i ako dobijete šansu da igrate, često će vas stavljati u isti kalup. Nikita Mihalkov je bio prvi sa kojim si ozbiljno nešto radio tamo. Jeste. Nikita Mihalkov je bio prvi. Eto, on je rizikovao. Jeste. Pa dobro, Nikita Mihalkov je čovjek toliko ovako jedan veliki stvaralac i onako po mojom mišljenju genije među rediteljima. Tako da on, njemu to i jeste svojstveno. On nije hteo da ide oprobanim putovima. On baš nije hteo da uzme glumce za koje zna da su dobri. Led je sad, kažem, aktuelan. Glumac mora stvarno svašta da zna da radi, šta ne zna da radi, mora da nauči. Koliko god da imaš, kako se to zove, kaskadere i body doubles, ti si morao da učiš sada da klizaš na sve obaveze koje imaš i sve uloge koje imaš. I kako je to izgledalo? Pa izgledalo je smješno. Izgledalo je kao... Klizao sam negde na nekom poslednjem spratu, tamo sam spremao u jednom shopping centru i sad tamo na četvrtom spratu ima klizalište i uglavnom kližemo ja i deca neka. I onda ja, tako koji na klizaljkama imam 2 metra, cilj je bio da dođem od kraja do kraja klizališta, da ne ubijem nijedno dete. Tako sam nekako vodio, to mi je bilo početni neki zadatak. Ali prosto morao si.
Pa da, morao sam i zadovoljstvo mi je bilo da to probam zaista. Ovo, ja volim da probam nove stvari. Za one koji još nisu vidjeli LED, kakav je to film? Odličan. Ja sam tamo fenomen. Romantična drama. To je jedna kombinacija sportske drame, ljubavne drame, mjuzikla i komedije, recimo. Sad, teško je staviti to u jedan određeni žanr, ali je film ono što njega karakteriše i što bi sigurno bilo, što bi svako prepoznao kada bih rekao da je to film sa dušom. To je prosto film koji je napunjen emocijama i kada ga gledate, jednostavno, ne zažalite zbog toga. Jasno je nama ovde, čuli smo to više puta, da si ti stvarno postao ozbiljna zvezda u Rusiji, to ima već par godina. Kako je postavljen njihov filmski biznis uopšte? Koliko se razlikuje od našeg? Razlikuje se, oni imaju veliko tržište, to je glavna, dominantna razlika. Oni zato onda imaju mogućnosti i više novca, imaju više mogućnosti za... Postoje neke profesije koje postoje u svim velikim sistemima, koje kod nas ne postoje. To je kao što recimo agent ili casting direktor, jer postoji velika ponuda glumaca. I onda vi da biste ponudili glumca, to mora neko da lobira, mora neko da pokuša da glumci moraju da se probiju itd. I onda agenti probijaju svoje glumce, rade na njihovim karijerama, a casting direktori su tu da odaberu, da predlože reditelju i tako. To kod nas ne postoji, kod nas uglavnom svi već znaju. A onda sa druge strane, film, za njih je film od 300.000 gledalaca neuspešan film, a za nas je uspešan i to vrlo. Tako da to su drugi neki parametri. Da, a kako je uopšte krenula ta priča? Si prvo imao agenta pa si se pojavio na prvom castingu ili je to više neki drugi? Ne, prvo sam se pojavio na castingu kod Mihalkova, tako jednom igrom slučaja ili Božim čudom. Pojavio sam se kod njega na castingu i dobio sam ulogu, posle toga sam našao agenta. Međutim, kada sam već kod Mihalkova dobio ulogu, meni je bilo mnogo lakše, da imao sam jako dobru referencu. I onda sam posle toga dobio još jednu dobru ulogu sa Danilom Kazlovskim, koji je tada bio broj jedan, mladi glumac u usponu, i imao sam sa njim jednu ulogu koja je bila ovako antagonista. Tako da mi je posle toga to preporučilo za dalje. A ruski si učio u školi? Učio sam u školi, mada u našem obrazovnom sistemu, koliko god on bio temeljan, koliko god vi se trudili, ipak ne možete da govorite jezik dok se ne nađete u sredini koja od vas to zahteva, ali imao sam dobru osnovu padeža, promjena i tako dalje, gramatičku osnovu. Da, mislim, ja znam da glumci mogu da glumi na jezicima koje ne poznaju, jednostavno se nabaždare i to se dešava vrlo često, međutim, vidim da zaista tečno i fantastično govoriš. Videla sam neki tvoj intervju, sam gledala, ima na YouTube-u, ti već sad i razmišljaš na ruskom. Da, to me nekad malo me nekad blokira, nešto ne mogu da se setim kako se kaže na srpskom, iskoči mi izraz na ruskom, i onda čudno, a dešava mi se i obrnuto tamo da isto nešto ponaški menjam. Pomenuo si malo pre tržište i uopšte film kao biznis je jako zanimljiva tema. Do pre 2-3 decenije nismo mogli da vidimo praktično glumca na ovom našem podneblju koji se ostvario kao producent. Sad nekako se više kreću i da režiraju i da rade kao producenti, da umrežavaju sve šta mogu i da se bave poslom. A to je prvi radio Dragan Bjelogrlić, ja mislim da on vidniji primer. Jeste. Čini mi se da ti pokušavaš isto nešto da povučaš neke konce sa raznih strana. Još uvek si vrlo mlada, ali čini se da imaš svest o tom poslovnom aspektu svog posla. Pa da, eto, mi smo za 6 meseci postojanja Arhangel studija. Mi smo pokrenuli 4 projekta. Južni vetar, gde smo koproducenti, kolega Miodrag Radonjić i ja igramo glavne uloge. Balkanska međa, koju smo radili zajedno sa Rusima, koje će se još ove godine snimati u Rusiji, pa ćemo onda na kraju prikazati za 20-godišnicu bombardovanja 2019. Jedan dokumentarni film pokrećemo i uradili smo jednu seriju rusku. Mi smo im uradili izvršnu produkciju kod nas, tako da na neki način privlačimo ruske produkcije, a samim tim i promovišemo Srbiju. Tamo, njima je bilo jako zanimljivo da snimaju. Jel to znači da možda će početi ruski filmovi ovde da se snimaju kao što se neki američki snimaju? Pa
Pa moguće, vrlo je moguće. Da, pa to bi bilo lepo i pametno. Da, pa od kada je uveden zakon incentiv, mi smo postali veoma primamljivi. I oni dođu i dobiju povraćaj poreza, ali to onda za naš budžet ima jako pozitivno posljedice. Trebalo je sad u celoj ovoj gužvi tvojoj i srpskoj i ruskoj da putuješ i u Ameriku, pa nisi stigao da odeš. Sad prošle nedelje dobio si jednu lepu nagradu i tamo. Zašto je ta nagrada? Kakva je to? Mislim, čestitam. Hvala. To je nagrada koja može da se nazove recimo proboj godine ili tako nešto. Za ulogu u filmu Beyond the Edge sa Antonijom Banderasom. Pa sam dobio to. To je nagrada koja se zove Los Angeles Italija i dodeljuju je italijanska zajednica u Hollywoodu. Tako da tako tu nagradu su dobijali Antonio Banderas i Sylvester Stallone. Ove godine mislim Danny DeVito dodeljivao. Ali imaš drugaricu s klase tamo koje... Jeste, jer i sada Teodosić je bila tamo pa je pokupila za mene nagradu jer ja nisam mogao tako brzo da dobijem vizu. Da. To je baš divno. Vi ste jedna sjajna klasa, sa svake se izdvoji po nekom, međutim, postoje neke klase s vremena na vreme gde svi stvarno nekako uđu u posao dobro, s nekom onako energijom, neki doba zamajac, valjda imate, da li od profesora ili se tako to potrefi. I vi ste jedna od tih klasa. Vama je profesor bio Dragan Petrović Pejla, s kojim ti sada i igraš i radiš. I sećam se nekog filmića koji ste mu snimili kad ste završavali studije, gde svako nešto priča o sebi, ima neke svoje projekcije za budućnost. I postojala je ta interna neka šala, to ispada istina, da ćeš ti biti internacionalna zvezda, ako se ja nešto dobro sećam toga. Pa jeste, bila je neka takva... Zezali su mene, malo su me zavitlavali za tu... Pošto je meni Mihalko bio omiljeni reditelj pre nego što sam ja kod njega dospeo da radim sa njim. Postojala je ta neka vrsta interne fore, ali eto, ispostavilo se da su bili proroci. Da, profesor Dragan Petrović, imali smo tu sreću da budemo kod njega studenti, on je zaista veliki profesor. Jednako čovjek koji u vama vidi neko seme koje vi ne da niste svesni, nego niko drugi ga ne vidi. I onda on razgovara u vama sa određenim potencijalom i vi tek posle godinama posle shvatite kom delu vas se on obraćao. Tako ima nešto onako metafizičko u njegovom pristupu studentima. Ništa nije slučajno. Ne, da, ja ne verujem u slučajnosti. Da, kako si ti uopšte osetio da želiš da se baviš glumom? Obično deca u to uđu, retka deca sama kod sebe to primete. Obično budu roditelji ti koji primete nešto kod svog deteta pa mu preporuča da se nečim bavi. Ali ne mislim na onaj roditelj što su u fazonu, ja, on zabavlja komšije kao rođeni je glumac, nego mislim na to prepoznavanje. Šta si ti sam sebe prepoznao? Pa nisam. Ja sam otišao, ja sam samo imao mnogo energije kao klinac i onda sam otišao u školu glume kao jedno od, mislim, išao sam ja i probao sam i, ne znam, i plivanje i košarku i karate i aikido i taekwondo i tako dalje, svašta sam ono, i kao ajde škola glume je bila, čuli smo da je Neša Nenadović tada pričao na televiziji o svojoj školi glume i ja se pojavim na toj audiciji i mene prime. Ja krenem tako, jedno 6 meseci, godinu dana i kad smo bili tu, onda prvi put čujem od Neše da je kao akademija, ako budete hteli da idete, onda se tako tamo spremaju za akademiju i tako dalje. Ja se zamislim prvi put o svom, čekaj, vrijeme, neku budućnost o kojoj treba da razmišljam. I nek ima nešto, kao nešto ću još da... A tu si u srednjoj školi negde, jel? Jok, 6. razred. A, osnovno, o. 13, 14, posle. I onda od tad sam od 13. godine se rešio... Aha, znači akademija, pa dobro, ajde gluma. Zašto gluma? Pa kao, evo, dobro mi ide čim sam tu. Onda šta još mi je bilo za glumu jako... Da, igraš se sve vreme, stalno se igraš, ne radiš, nego uvijek možeš da nađeš nešto pozitivno. U tome nije mi bilo naporno da se time bavim i... I da, mislio sam da, kao... ja mogu da postanem inostrani glumac i kao od toga može da se zarađuje film. Tek posle sam shvatio da su šanse da postaneš glumac na polju veoma male.
Ali, eto, jedna od tih malih šansi tebi su se vrata otvorili. Ti, eto, tako sad deluješ. Jedan uspešan čovek od 30 godina samo, koji je već napravio na neki način svetsku karijeru. Jel postoje neka vrata koje su tebi zatvorene? Šta radiš kad ti se zatvore neka vrata? Jer deluje kao da je ceo svet trenutno tvoj. Nama, ovde. Pa da, deluje. Pa znate kako, postoje vrata koje su zatvorena u smislu, naprimjer, vi ne možete da odete u Hollywood i da igrate tek tako glavne uloge. Potrebno je mnogo lobiranja, rada i da imate, da budete jako, jako, kako da kažem, za njih isplativi. Jer teško, tamo postoje jaki lobby u Hollywoodu. I, naprimjer, ja mislim da su to vrata koje su teška, masivna, ona se otvaraju, ali je potrebno jako mnogo snage i da se potrefi jako mnogo nekih činilaca. I eto, tako da ja na neki način, naravno, voleo bih ja da radim i u Hollywoodu, ali ne mislim da trošim svoju energiju na otvaranje tih vrata, ja ću da trošim svoju energiju na stvaralaštvo kako mogu i najbolje što mogu, a ako se ta vrata od toga otvore, onda super, ako ne, ništa strašno. Šta je ovaj projekat Tesla koji spremaš? Poluga za ta vrata. Pa to je, projekat Tesla je, mi smo ga zamislili kao film koji bi pretežno imao neko onako thriller, naučno-fantastični žanr. Snimamo na engleskom sa učešćem hollywoodskih zvezda, to je hollywoodsko-rusko-srpska koprodukcija. To baš zanimljivo zvuči. Pa da, trebalo bi da zanimljivo izgleda posle i da bude zanimljivo. Za sada razrađujemo ideju, reditelj će biti moj drugar i jedan mladi reditelj koji je radio ovaj film sa Banderasom, Aleksandar Bogoslavski. I tako spremamo jedan veliki film. Moja neka želja je bila i on i moj doprinos neki u scenariju će biti to da ceo svet na neki način čuje za to da za Nikolu Tesla, ne da čuje već ceo svijet o Nikoli Tesli, ali da čuje za to da je to bio srpski naučnik koji je dao veliki doprinos, što će i za nas ovde malo imati jedan onako značaj da malo podigne moral, a ove s druge strane je lep PR u Srbiji. Da, ove godine izlazi i kod nas, ili tako, taj film sa Banderasom u maju. Ja sam videla sam trejler, pa sam se malo zbunila, ne znam da li sam dobru stvar videla. Vi ste igrali na engleskom, a film je nahovan na ruski. Trejler koji si videla je trejler za rusko tržište. I Rusi, kao i Nemci, kao i Italijani, sve nahuju na svoj jezik. Oni ne gledaju sa titlojima, to mi gledamo sa titlojima. Inače, film će u Srbiji biti na engleskom. To je bilo malo šizofrena situacija da ja komuniciram sa ekipom na ruskom. Da. Igram na engleskom, razmišljam na srpskom i onda sam Da. Mislim da sam sad definitivno postao šizofreničan. Južni vetar isto izlazi ove godine. Da, izlazi na jesen. Baš sam juče gledao prvu ruku montaže. To je jedan onako dobar krimi film. Da. I šta još radiš ove godine? Balkansku među, završavam film Komu. To je isto naučna fantastika, ceo film, sve se dešava u Komi. U Rusiji? Još jedan film ovog leta radimo isto na engleskom, isto za hollywoodsko tržište. Isto sa učešćem hollywoodskih zvezda, ne mogu se sada da kažem ko će biti. I na jesen planiram još dva filma u domaćoj produkciji. Jedan će biti na srpskom, engleskom i ruskom, isto tako ali se dešava u Beogradu, thriller jedan. A drugi će biti mahom rađen na engleskom i isto je za internacionalno tržište. Nema stajanja uopšte. Meni je, kažem, kao i na početku razgovora, drago što smo ovdje na ulazu u veliku scenu Beogradskog dramskog pozorišta, još to moram da te pitam. Znači, dođeš, igraš kad su cvetale tikve i kako sad u celoj toj ludnici i tempo od života ti uspeš da se vratiš u svoju ulogu koju nisi igrao, eto, mesec dana minimum i da blistaš prosto i sa punim samopouzdanjem? Ući u ulogu je jednostavnije nego iz nje izaći. Zato što postoji sistem za ulazak u ulogu. To je koncentracija, fokus, zagrevanje
i to je, kako da kažem, kao da ono, upalite auto i malo sačekajte da se motor zagreje. To nije poznato svakom glumcu. Izaći iz uloge nikada nisu rekli kako, jer je rezultat bio važan, a ne zdravlje glumca. I onda čovjek, on nekad sam posle predstavio sat i po vremena, ovako, ne mogu da pričam s ljudima. Da, pitala sam te to zato što je pozorište mnogo drugačije od filma i jednostavno film snimiš, ispustiš, zaboraviš, ulogu svoju moraš da pamtiš, ne bi li igrao ponovo i meni je to uvek bilo onako fascinantno kako vi to radite. Hvala ti mnogo na razgovore danas, drago mi je da smo se sreli. Hvala. I znaš šta treba da radiš. Ja ti želim da ti se nastavi ovako divan tempo i divne uloge, a i da mi što više toga gledamo ovde. Pa ja se nadam. Hvala ti, Miloše.